Premijerno ćemo sutra čuti tri kompozicije, ali da ne biste bili baš u potpunoj neizvesnosti, na kratko ćemo se samo odlučiti da vam prikažemo deo kreativne atmosfere iz Grajinog studija i tu ćete moći da čujete deliće zaista ovih numera, tako je, ali dovoljno da vam zagolica maštu. Biće veselo, biće veselo, biće veselo. Ne. Mija, dođi vam. Tu, može da ide. Ceo svet je moj, letaj me, letim slobodna. Ceo svet je moj, nebo je granica. Ko je sledeći, Danica? Next! Obriši suze, draga. Reci da li ti je dovoljno jako, nije, reci, ajde nameštamo. Dobro, idemo. Znači, samo nežno uđi, samo polako, neku figuricu na početku, daj tako. A, okej, dobro, super, idemo. Kao ja, sve druge mogu da te vole. Kao ja, sa zrna ljubavi da mole. Od hiljadu njih jedina znaj, suze ti čuvam za kraj. Završili? Ajde! Sledeći! Ne, evo me! Kako to ide, Ivić? Evo ide Aleksa Jerić. Bravo! Bravo! Hvala, kolega! Malo je Danica zalepila membranu, ali dobro je. Da li veruješ da ništa više ne čujem osim tela tvog, ni ljude ne primećujem. Mlada noć, pun je mesec iznad nas. Idemo, idemo, cipelama dodaj gas. Ma da, to je to definitivno. Grajo, je li ovo kupljeno? Vi ste bili odlični, mogu da kažem. Jesmo kupljeni ili prodati? Sjajno je, još par sitnica samo da sredimo i idemo u miksu.